Postoji li lepši prizor? Ja bih rekao ne. Vidi se da je sočno, mekano i... Ajoj, ljudi moji. Hrskava slanica s polja, a unutra, vidite ovo, kačkavalj i pršuta koji se tope. Ljudi moji, ko ovo proba i kaže, pa i nije mi nešto, slobodno nek me blokira. Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas spremam jedan pravi gastronomski užitak. Posle 2-3 postna recepata i malo pauze, izvinite na tome, ali morala da se odmori, da se pripremi slava. Sada jedan pravi gastronomski užitak, a to je punjeni pa zatim rolovani svinjski file. Verujte mi, kombinacija koju će sigurno svi voleti. Realno, ko ne voli da je nešto punjeno kačkavaljem, pa rolovano u slajenici. Gde ćeš bolje? Pritom što ću ja unutra da stavim osim dimljenog kačkavalja i malo pršute. Ajmo mi na pripremu. Kao što rekoh, svinjski file. Otprilike variraju od nekih 300 do 500 grama. Ovaj komad je, ja mislim, oko 350 grama. Sasvim dovoljan, čak i više nego dovoljan za jednu osobu. Verovatno ću čak uz neki prilog pomfrit ili neki krompir da podelim sa verenicom. Šta za početak radimo? Pa prvo ću da ga blago očistim od viška masnoće i ovih žilica. Idemo, znači, nožem ćemo da skidamo, kao što rekoh, samo višak, nećemo ići skroz u detalje. Potrebno nam je ovo malo šarenilo, to ništa ne smeta, daje još lepši ukus, ali, na primjer, ovdje da imamo previše, skinut ćemo. Ovu takozvanu glavu fileja ćemo odvojiti nožem, pa dodati naknadno, znači, kada budemo lupali meso, jer nam je prosto lakše da ga isečemo. Znači, idemo uz vlakna, pratimo i isečemo. Sad ćemo posle da očistimo i dodamo kada budemo lupali meso. Takođe i kod repa isečemo ovaj deo. Tako. I još malo dodatno očistimo. Svinjski file je poznat kao najfiniji deo svinjskog mesa, kao što je i biftek kod junetine i govedine. Samim tim, po mom mišljenju, i najukusniji deo. Pogotovo na ovaj način kad se sprema. Ovaj file i nema toliko jake žile, tako da, evo, još malo ću odavde skinuti i to će biti, ja mislim, sasvim dovoljno. Tako, znači odvojio sam iz ovih manjih delova i njih ću da koristim da popunjavam rupe i delove gde je potrebno da bude jednake debljine. Šta sad radimo? Sad je potrebno da ovaj file otvorimo. Znači idemo otprilike na polovinu, zasečemo, ali ne do kraja i ovako ga otvorimo. Blago ćemo ovako da ga zasečemo i to ćemo sad da lupamo čekićem, da istanjimo i onda prelazimo na začinjavanje i punjenje. Inače, jako mi je drago da vam se svideo recept za postni potaž od bundeve. A ujedno mi je, mogu da kažem, i krivo što, na primjer, salata sa hobotnicom, koja je jedna od mojih omiljenih postnih salata, nije tako dobro prošla. Sad, da li je to od algoritma ili je to tako realna ocena, ali eto, ko nije imao prilike da pogleda, znači eto prethodni video, vrhunska salata, brzo se pravi, obrok salata, znači pored takve salate vam ne treba maltene ništa. Još uvijek je u toku post, tako da mislim da je to idealna ideja. No, ajmo mi malo na meso, nije ga dugo bilo, iskreno i ja sam se uželeo. Vidjeli ste, znači, od folije sam napravio podlogu gde ću lupati meso, znači raširimo, treba će nam dve, znači idemo, raširimo u širini daske i preklopimo bar 3 puta, da ne bi lupali direktno po dasci, a i lakše će mi biti za prenošenje. Znači, jedan sloj na dno, a jedan ide preko i onda udaramo. Uzimamo svinjski file, stavljamo ga
na foliju, drugi sloj preko i krećemo sa istanjivanjem mesa. Čekić i idemo. Ono što je jako važno, to je da ovo meso ne izmučimo do granica cepanja, već laganim udarcima da što više razvučemo, a da nam se meso naravno ne iscepa. Šta je jako bitno? Uvek udaramo, znači, od sredine ka spolja. Znači od debljeg dela ka spolja. Vidite, znači udarac, ali idemo ka spolja. Isto i odavde ka sebi. Na taj način ćemo što više razvući i imat ćemo veću mogućnost i teritoriju, tako reći, da napunimo ovaj stek. Sad ćemo, znači, kod repa, da je ovaj tanji deo, da slobodno dodamo i ove delove glave i repa, da taman popunimo to sve kako treba. Udarimo prvo, znači, na prelazu da se lepo spoji i onda nastavimo sa istanjivanjem. I na kraju također bitno je da ivice dobro istanjimo. Kad završimo, znači, sa rastanjivanjem, dodatno još malo ivice sve lepo istanjimo, jer one su nam bitne kad preklapamo da budu tanke, da se lepo spoje. Vidjet ćete i sami. Evo da vidite, znači lepo istanjeno. Nigde nije puklo, popunili smo ovaj deo kod repa i to je sad spremno da se začini i filuje. Šta ću ja sad uradim? Ja ću za trenutak da sklonim file ovde, a ovdje ću sada stavim novu foliju koja će mi omogućiti da lakše zategnem punjeni svinjski file. Naravno, možda neko ima neki drugačiji način, ja praktikujem ovako, vi slobodno podelite kako vi radite. Uzet ću sad ovaj file, ovako, i lagano ga prebacimo, tako. Možemo još malo i s ove druge strane, s ovom rebrastom, da izlupamo. To je to. Skidamo jednu, skidamo drugu i to je to. Šta sad? Sad ćemo da začinimo file. Idemo malo soli. Zatim, naravno, bibera. I eventualno možemo, odnosno ja mogu, zato što volim, malo samo crvene slatke paprike. Još bolje bi bilo da je u pitanju dimljena, ali ovog puta je nemam. Mislim da je to sasvim dovoljno, nećemo preterivati sa začinima, idemo na jednostavnu tradicionalnu varijantu, a također mislim da je nepotrebno zato što glavni ukus želim da dobijem od ove lepe pršute. Pršute i dimljenog kačkavalja. Evo ga ovdje da vidite kako izgleda. Znači, ja koristim redovno ovaj i mislim da je savršen. Idemo, znači, ređemo sve u sredinu. Ja ću ovu pršutu da prepolovim. Ovako. I idemo ovako, 1, 2 i još nekima da bude bogato i ukusno. Otprilike ostavljamo po neka 3-4 cm sa strane jer to se preklapa. Zatim idemo na sir. Možemo njega ovako ucelo. 1, 2, 3. Četvrti može, ne mora. Mojmo ovako pola. A pola ću ja da probam da im da li to valja. Savršen za ovakvu kombinaciju. Šta sad radimo? Uzimamo, znači, sa strane ovih par centimetra koje smo ostavili, preklapamo kao unutra. Kao što rekao, bitno je da budu lepo istanjeni. S jedne, s druge strane. I sad preklapamo i s ove strane kao unutra. Zatim druga. Idemo ovako. To je to. I
možemo, znači s ovom folijom koja nam je tu ostala, da ga ufolijamo, malo ga onako pritegnemo folijom i najbolje bi bilo da sad ode na jedan odmor od nekih 20 minuta do pola sata u frižider, da se on onako dodatno stegne. Evo vidite kakav je lep punjeni svinjski file. Podsjeća malo na njeguški stek, s tim da naravno Crnogorci se neće složiti s tim. Nije ovo prava, originalna pršuta iz njeguša, niti je njeguški dimljeni sir. Ali dobro, ovo je neka moja varijanta, a verujem da će se svima svidjeti. Idemo u frižider, pola sata, pa se vraćamo. Znači, za nekih par minuta vadimo svinjski file napolje, a za to vrijeme ja ću da složim slaninicu s kojom ćemo da ga urolamo. I idemo otprilike, znači ređemo 3 slaninice, mislim da je sasvim dovoljno, jednu do druge, lepo poređene, i s jedne i s druge strane. Jedna, druga, treća. I sada idemo i po sredini, od jednog kraja do drugog, da bude lepo urolovan sa svih strana. Ovo vam je najbolji način da nema lufta, znači nigde. Obavezno na ovim prelazima između slanica slobodno malo ovako utabajte da se zalepe. Idemo do kraja, pa vadimo stek napolje. Evo ga, svinjski file se blago stegao, otfolijamo ga, taman je začinjen, bez pretjerivanja, s obzirom da je tu i slana slanina, i pršuta, i kačkavalj. I stavljamo znači sad ovako u pravcu ovih slaninica sa strane i šta radimo? Preklopimo znači sa jedne strane, pa ćemo sa druge i sad idemo ovaj spoljašnji deo. To je to, idealno. Evo ga, lepo upakovan kao paketić i spreman da se peče. Boga mi, ja bi ga i ovako živog pojeo, koliko lepo izgleda. Evo vi sami procenite, napišite u komentarima. Ništa, to je to. Idemo sada da zagrejemo tiganj, zagrejemo rernu, idemo da pečemo i da jedemo. Idemo ovako, odgovarajući tiganj, odgovarajuće veličine i stavljamo ga da se lepo zagreje. A odmah palimo i rernu, jer nećemo da ga završavamo u tiganju, već ćemo samo, tako reći, da ga markiramo, da dobijemo onako lepu, hrskavu kožicu od ove slaninice, a zatim ide u rernu na još nekih 10-15 minuta da se onako lepo zapeče. Što se tiče ulja, vrlo malo, nema potrebe za mnogo ulja, sama slanica će pustiti svoju masnoću, ali evo čisto malo da podmažemo, što se kaže. Vreme je da ova lepotica ili lepotan ide na tiganj. Idemo ovako. To je to. Ovaj zvuk me čini srećnim. Postoji li lepši prizor? Ja bih rekao ne. Što se tiče pržanja u tiganju, jako kratko, znači bukvalno po minut sa obe strane, sasvim dovoljno, i onda idemo u rernu. Idemo znači pažljivo hvataljkom okrećemo na drugu stranu i evo ga, samo to se traži. Tako, svinjski file je spreman da ide u rernu, ali šta ću ovo raditi? Znači vratit ću ponovo na ovu prvu stranu iz razloga da mi onaj deo gdje je spoj među slaninama bude s donje strane, da se za svaki slučaj ne rascveta. Ma vidi ovu lepoticu, kako cvrči. Ništa, vi ako nemate ovakav tiganj sa ovom skidajućom drškom, prebacite u neki pleh i idemo pravac u rernu. Tu ga završavamo, pa se vidimo kad bude gotov. Jedva čekam da ga probam. Aj, čao. I evo ga, prošlo je 20 minuta, vreme je da vadimo svinjski file napolje, da vidimo šta smo mi to uradili. Idemo polako, opa, cvrči na sve strane, a Boga mi miriše.
A joj, kakva lepota. Verujem da čujete i kako cvrči. Vidi se da je sočno, mekano. Jedva čekam da rasečem, da vidimo zajedno prizor koji mami vodu na usta. Kako će kačkavalj lepo da se istopi. Ajoj, milina za oko. Naravno, gde je bilo šta ovakvog gurmanskog tipa, tu je uvijek i neki pomfrit ili veggies. Ja sam se odlučio za pomfrit. Idemo ovako kao podloga. Bez mnogo filozofiranja, ajde nećemo da ga mnogo dekorišemo, ali čisto onako malo za lepši vizualni efekat. Idemo i svinjski file preko i to je bombonica. Ma ko ovo ne voli, taj nije normalan. Ajmo sad ono što i vi i ja jedva čekamo, da vidimo presek. I... Ajoj, ljudi moji. Ajoj. Pa šta je ovo? Malo je vrelo. Moram da pazim ruke, ali prosto ne mogu da odolim ovom preseku. Znači, hrskava slaninica s polja, a unutra, vidite ovo, kačkavalj i pršuta koji se tope. Meso taman pečeno, puno soka, jedva čekam da probam. Milina. Ajde isečemo malo, da vidimo valja li to ili samo lepo izgleda. Tako. Prijetno. Ljudi moji, ko ovo proba i kaže pa i nije mi nešto, slobodno nek me blokira. Ne trebaju mi takvi ljudi. Ovo je savršenstvo. Mislim, iskreno, ništa manje nisam ni očekivao. Meso, slanina, pršuta, kačkavalj. To je kombinacija koja mora da bude dobra. Kako se na dnu lepo slanica uhrskavila, evo da čujete. Kao da sviram violinu. Milina za gledati, a još veća milina za jesti. Ništa ljudi, ako vam se svidio ovaj recept, a verujem da hoće, znači ovo mora da pokida. Lajkujte, šerujte, odnosno podelite sa prijateljem, sačuvajte recept i javite mi utiske obavezno. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!